Meni? Da. 30. aprila. Meni prvog. Koje godište? 89. Pećeš se, nemoj da mi. Ja sam 77. godište. Koje? 77. 77? 12 godina za stare tebe, tako. Dobro, nije strašno. Pa ja tebe znam. Preko nekog... Pa ja. Tebe te si zvali, ali nisam. Joj, da, Bože, bo prosti. Da, ali meni tu nekako, ne znam, valjda zato što sam ja... A jeste dugo u Beogradu? Od 2009. Od me voljeti? Da, da. 8 godina, 9. Znači, u Zemunu živiš? Na početku Altinu. Aha, ja sam kod stavu Merkator, ali sam u Zemunu bio 12 godina. Ali ja sam u Zemunu, to je Altini, od oktobra... A ideš prilaki kao što vidiš, to je stalo tako. A ne znam zašto se svađate kad imate milion jednu prostoriju gde svako može da se spavljati. Pa zato što je za im stolom. A, za stolom je svađa. Katastrofa. Vidjet ćeš, ne možda ćeš doreći. Ti pitaš u realitu što se svađa, pa da se ne svađamo ne bih prigleda. Ja pre za slavu nisam mogla da naručim šta sam htjela. Majke mi. A svi od nekako, da se nismo svađa, ne bi dobro na lipo. Doneli su joj više nego što bi tražio. Ovde svađa ispadu, ma da ne veriš. Jer tebi sam pitaš što ste rogo krenula, ti kao što tebi boli kuraš se rogo krenula. Pokačiš mobilni telefon. A telefon kada upali, kada krene, kao, ju! A kako si jučer na mom jastuku? Da. Šta? Pa kad je zoomirao. Da, sliku. Kada će neka sliku sa jastuka? Pa ćeš kurac. Probaj jednu sliku na zidu za mene. Šta? Ručka. Da sam upalja. Ja ću ići na prvi. Jesi to ne... Idemo sama danas familija na prvi na trenu. Ma da meni bure bar to bolje. Pa najbolje. Ali vjerojatno. A ko radi ovu? Deki Kostić. Što Andrijani radi? Da, znam. Pa ne znam. Ne, da, ponedeljkom. To će u nedelju da ti kradu. Ti što do nedelje šest puta iskada. A ovdje se inače ljudi bišu majicama od tuđim, tako da ne treba. Znači, to je novi, to je nešto novo. Novi trend u Zadruzi. Sa ovog ovdje, dakle. Novi trend u Zadruzi bišu mu guziće majicama.